Jedna od novina vezanih za nove fiskalne kase je i ta da više nema gotovinskog računa u smislu kao što je to bilo do sada, da je potrebno dodavati papir iza fiskalnog računa, pa dakle ili je bio onaj nota blok račun ili je bio račun ili je bilo štampano ili tako nešto i koji je morao da sadrži elemente u skladu sa zakonom o PDV-u. Ne, sada se stvari menjaju, to je nešto na što smo upućivali već decenije unazad, da je na fiskalnom računu samo jedna stvar nedostajuća da bi to mogao da bude validan gotovinski račun i to je u pitanju PIB kupca. Sada je upravo takva situacija da nove fiskalne kase za nijansu zahtevaju drugačiju proceduru, a to je morate da naglasite vaš PIB kao kupca kada kupujete za firmu i kada želite ono što je nekada bio gotovinski. Morate unapred da naglasite vaš PIB da bi na onom računu koji ćemo još možda malo dugo zvati fiskalni, da bi na onom slipu računa bio i vaš PIB kao kupca. Format u kome se unosi podatak o kupcu, dakle PIB, i ne mora da bude samo PIB, ima još mnogo mogućnosti koje mogu da se upišu na to mesto. Format je takav da će biti dvocifren broj ispred, dvotačka, pa vaš PIB. I to će najčešće biti 10 dvotačka, što označava da je u pitanju pravno lice, ali na isto to mesto moguće je upisati mnogo drugih podataka, tako da recimo za one organizacije koje se delom ili u potpunosti finansiraju od strane države, dakle u pitanju je recimo različita udruženja, sportsko udruženja, savezi i to, dakle svako ko je do sada morao da ima onaj jedinstveni broj, prijavljivanje faktura na Trezor i tako dalje, i ima onaj JBKJS broj. Sada će procedura biti da umesto da se uzima gotovinski kao što se do sada uzimaju i sve to, znači sada će na samom onom slipu koji nije fiskalni, ali hajde da ga zovemo fiskalni kao jednostavnije, na onom slipu iz fiskalne kase, tu će odmah pisati za takva lica, dakle za oni koji se delom ili u potpunosti finansiraju iz budžeta, za njih će pisati i PIB i JBKJS broj i onaj dvocifreni broj ispred neće biti 10, postoji ceo šifrarnik na tu temu, ali ono čega bi želeo kao teme da se držimo u ovom videu, a to je nema više gotovinskih u smislu kako je to nekada bilo, da uz onaj slip iz fiskalne kase obavezno ide i propratni papir A4 formata ili slično. Ne, nego će to sada biti samo slip i na slipu će biti podatak o kupcu i sve će to biti u QR kodu, tako da kad proveravate QR kod moći će i da se vidi koji je ID kupca i tako dalje. To je jedan od razloga zašto su uvedene nove fiskalne kase, da ne bi dolazilo do situacija da jedan gotovinski račun na ovaj ili na onaj način, pogotovo fiskalni, da može da se koristi kod više privrednih društava. Sada će to baš biti onako očigledno vidljivo kome je izdato, kome je prodata roba, jer će biti ID kupca. I to je u principu jedna dobra stvar, vodi smanjenju sive ekonomije, korupcije i sve to, a u međuvremenu Zakon o PDV-u još uvek propisuje da pored PIB-a na računu moraju da stoje elementi kao što su matični broj, ime, naziv, adresa, poslovno sedište i sve to. Moje mišljenje da neće menjati Zakon o fiskalnim kasama da bi dodavali još ovoliku kolonu teksta, moje mišljenje je da će izmeniti Zakon o PDV-u. Tako da za sada kako stvari stoje, ide se ka tome da svi mi koji smo kupovali nešto za firmu nećemo više imati 3 papira, slip iz banke, slip iz fiskalne kase, A4 papir, kako se zove, ostavljanje podataka o ovome, onome, vođenje i svega. Ne, samo ćemo davati naš PIB. Obratite pažnju 2 puta, sada se PIB izgovara pre nego što se štampa fiskalni isečak slip. I druga stvar, 2 puta proverite da li ste rekli dobar PIB. Još uvek nemamo tačnu proceduru kako se radi kada se pogreši jedan od tih podataka ili kada se ne unese. To će nam biti poznato u nekom narednom periodu. Do tada, hvala vam.